Dobar, još četiri pa pet. Evo mene i kolege moga. Ajde mene poljubi jedno. Mašina je potrgala lance. Ajde.
Slika ništa. Hoće. Evo ja čekam. Još malo tamo snimi Ašira, ej. Okreći tamo. Gledaj se, gledaj se. Ja isto da sam gledala. Sarpeta je. Sarpeta je prije. Isto
Să
kad sam jednom noću, kad sam krov, onda kad se oni dolazi, opet uzme njega, šta je najjeftiniji, pa se ide hrana. Šta to je? Okreće je malo. Neće, ti pa vrati. Evo je sve na mjesto. Drži toč tako. Je, i prisni tako. Tako, tako. E, što gore. Ti jede ovo. Da, ja se. Ja se. Za pojed to. Aj malo, ne može se. Aj gas sa kamerom, pa kasnije opet pojed to gas. Ma ja, hajde. Jelde. Dobro, gospodine, da išu. A, to je da prošlo.